niže. A kako je došao do situacije da Radovan Lagundžin, poznati kao Raša Žabac, puca na tebe? Znate kako, mi smo bili tu, on je malo mlađi od mene, malo, mislim, godinu jednu. On se družio sa mojim pokojnim bratom i sad bili su dobri. I tu su neke priče kružile, on je meni bio onako malo antipatičan. Nisam, ja, znate kako, ja sam malo onako, šta znam, svestan sam da sam malo grub i ne volim tako te nastupe mangupske i to, bar kad sam ja u pitanju. Nešto je tu ispala neka priča, jedno večer u diskoteci Lub, tamo skočio sam, izlupao sam ga tu jednom, ajde, ispalo pomirenje zbog mog pokojnog brata. Onda drugi put kad je bilo to na Vojde Stepevi Spremanasa, tu je blizu i kasnije ubijen. Isto sam ga izlupao, baš izlupao. I par dana posle toga ja sam izlazio sa mojom bivšom devojkom iz parkinga, krenuo sam, dobro sećam, ključe da je bilo otvaranje Dugi, bilo Brana Cerović je otvarao, kupio je Dugu, noćni klub Duga, krenuo sam otvaranje Dugi. I kako sam izlazio iz parkinga, pošto je jedan zgrada izbačena, obraćaju koji studiju da živim, jedna je izbačena, jedna je ubačena, pa ima parking dole ispod. Izlazim iz parkinga i vidim sivi Audi koji je vozio Mija Baškalović, poznati kao Mija Piromana. I ja svirnem i, ja sam trebao da idem desno, svirnem, on prolazi pored mene i ja levo i za njim, on tu je po kraju bežao jer je bio Žabac tim u kolima, ležao je, držao je pušku. Ja još, bila je Tina sa mnom, ja još nosio sam neki Luger pištolj sa dugom cevi bio, rekao da pucam, da ne pucam, mada sam ja sa Mijom, u to vreme mi smo odrasli zajedno i bili drugovi, ali sam osjećao nešto u sebi i imao sam neku sumnju, čim, zašto beži? Jer on zna šta ja vozim, on je tad vozio neki Audi, on je stari, 80, on je mali, on je sitni. I nije mi bilo jasno zašto beži. I ja onda ostajem bez goriva kod groblja u Braći Jerković. Neko spuštam dole na Rvinovom nizbrdu, dolazi na parking, uzemo Ćaleta ključeve od njegovog golfa, Ćale imao crvenog golfa, ja sam imao belog, brat žutog. I uzemo Ćaleta auto, odlazim na trošarinu, na pumpu, sipam kantu 20 litra goriva, dolazim, sipam auto gorivo i srećem usput Acu Marinčića, ako ste čuli za Acu Marinčića, on je ubijen davno još. Inače smo bili zajedno u domu i znamo se i pred doma kao da je...